Do pre 3 nedelje prostor gradske deponije izgledao je ovako. U toku su radovi na zatrpavanju krajnjeg dela deponije i brda smeća zemljom. Potpuno drugačiji izgled udare je deo faznog projekta i obimnih radova koji se očekuju na ovoj lokaciji. To je prioritet gradske uprave Šapca, izjavio je gradonačelnik Nebojša Zelenović prilikom obilaska radova. Ja sam vrlo zadovoljan kako radovi napreduju. Dobio sam uveravanje od direktora javnog komunalnog preduzeća Stari grad da će ovi radovi biti gotovi u sljedećih 2 meseca. Ovo je prioritet u gradu, mi ovaj problem moramo trajno da rešimo. Molio bih građane da svoje smeće odlažu tamo gde je to propisano planom i programom i da je ova deponija trajno zatvorena. Ono što je jako bitno, u prvoj fazi radimo zatrpavanje zemlje, u sljedećoj fazi postavljanje cevi i biotrnova za odvod metana i u trećoj je nabavka gorionika. Pošto je to fazni posao, meni je sad u ovom trenutku prioritet ovaj prvi deo posla, a to je da se zatrpa deponija i da se ona pokrije slojem zemlje kako bi bila potpuno bezbedna. Za kompletan posao potrebno je oko 5000 kamiona punih zemlje. Javno komunalno preduzeće Stari grad ugovorilo je određenu količinu, a očekuje se da će ova faza radova biti završena u roku od 2 meseca. Mi smo za ovu fazu, za ovaj deo deponije predvideli negde oko 20.000 kubika zemlje. Mi smo ugovorili nabavku 18.000 kubika, do sada smo izvukli 2.000. Smatramo da sa tom količinom zemlje ćemo ovaj deo deponije pokriti i samim tim pripremiti za ulazak u narednu fazu izgradnju biotrnova i posle ponovo dovlačenja zemlje onoliko koliko bude bilo potrebe. Početkom rada regionalne deponije u Sremskoj Mitrovici Šabac je dobio puno, najviše u činjenici da je gradska deponija zatvorena i da će prestati da se širi neprijatan miris. To je najbitniji deo i najveći benefit za grad. A ono što će vizualno za njih izgledati znači da više neće moći da vide ovde ono što nije prilično u ovom delu grada, a nadam se kada sve ovo uredimo i dovedemo red, ovaj deo, ova deponija sada pripašće i uklopit će se u jednu ambijentalnu celinu kako zaslužuje ovaj deo do Save. Uređenjem ovog dela grada stvaraju se uslovi za potpunu rekultivaciju Dudare. Ono što je nekada bilo ruglo i veliki ekološki problem Šapca, u budućnosti će predstavljati njegov ponos, jer je prostor deponije od nešto više od 20 hektara predviđen za veliku parkovsku površinu.